vam sjajno izgledate, evo bliži se kraj ove godine, kako ste zadovoljni, kako su planovi za sljedeće? Pa hvala ti na komplimentu, trudim se da izgledam dobro. Kraj godine svakako je tu i ja sam zadovoljna, bilo je dosta turneje, bilo je dosta gostovanja svega, ali ja moram da najavim moj novi CD i jedva čekam da to izađe. Krajem novembra, možda najkasnije do 5. decembra. Možeš nešto više da nam kažeš o albumu? Merced Hadžić kao glavni tekstopisac, Dejan Kostić kompozitor, moj stari tekstopisac Aleksandar Marijan sa 3 pesme se tu pojavljuje. Mislim da će da bude zaista dobar CD onako za moju publiku, za moje fanove, ono što su navikli od mene i jedva čekam da to izađe, da to pustim. Gde ćeš proslaviti Novu godinu? Ja sam u Čikagu za Novu godinu. Biću tamo, bit će nama... Šta misliš, zašto? Zvali su nas i verovatno tamo su nas najbolji platili. Pretpostavljam da. Mnogo se priča o tvojoj ćerki da je prava lepotica, da ona zna da peva, pa da li možda nju vidiš kao buduću pevačicu? Pa moram da kažem da je zaista talentovana i ima fenomenalan glas, ali kod nje se to nikad ne zna. Ona trenutno baš nije zainteresovana toliko za muziku i za našu estradu, ali nikad se ne zna, možda i krene mojim stopama. Ja bih voljela, ona bi bila izuzetna pevačica. Da. Koju ti pesmu na nastupima obično publika najviše traži, možda korak do dna? Korak do dna. Najviše korak do dna, najviše reaguje na korak do dna, bukvalno po 2-3 puta moramo da je opevamo, nekad i više. A isto tako i gradske priče i tuga i sa što kasni, treba mi Boga mi dosta mojim pesama, onako baš se traži. Ima neka autobiografija? Pa nema, ja ne radim po takve pesme, bukvalno... E, ljubim vas! Bukvalno... Treba da mi se svidi pesme, da mi onako nekako legne, ali ne sad da me pogodi neka tema, nešto iz moje prošlosti ili nešto što se meni možda desilo, to ne nikako. Mada se dešavalo da se ono što otpevam, većina stvari mi se posle dogodi, tako da sam znači jako sugestivna, treba da pazim šta pevam. A, pa šta sad, na primjer? Bilo je svega. Koju ste pesmu doživjeli? Pa Korak do dna, recimo. Pa da, Korak do dna, ona je izgleda pobedila, ali... Bilo je svega. Pa znate kako, kad se ne mogu sad, trebalo bi možda malo i više vremena da objasnim i da kažem, ali bukvalno imala sam situaciju u porodici, na primjer bolest mog muža, kad je sve bilo onako, kad sam mislila da nemam. Bilo je svega. Pa kako sam isplivala, kako sam morala, tako je se i tako sam i isplivala, jednostavno život ide dalje, morate da živite, imam dete za koje živim, ćerku koju volim najviše na svetu i... To je to. Da li će neka pesma biti upravo posvećena? Hoće, ta se pesma zove Zakletve, ne znam samo da li će se naći na CD-u, pošto smo planirali, snimili smo više pesama, i više od 10 svakako, i neki ćemo pustiti tamo na proleće, na leto će biti single isto neki, tako da, ono, rasporedili smo ih. Biće ta pesma Zakletve. Da li ste komentare na internetu? Čutno kažu da ste pitali možda Photoshop? Jao, nemojte, molim vas to. Pa ja to, znate kako, ja učim da radim taj Photoshop jer meni niko neće bukvalno da sređuje slike. I sad sam ja stvarno preterala, ja se izvinjavam moj publici ako sam baš preterala u tome. Ali dobro, male su više krenuli, mislim da je to bila napravljena neka veštačka kriza, jer bukvalno kod mene se ništa ne dešava, pa su onda ljudi kao, ajde, nemamo sad šta da i nađemo, pa ćemo taj Photoshop. Tako da, ali ja sam onako bila blago sarkastična u jednom intervju, pa sam rekla, ono kao, sad sam sklonila možda neke rogove ili neku bubuljicu s nosa ili šta već sam, mislim, photoshopirala sam se, pa šta, svi to rade, ali stvarno sam ja kriva, ja sam, ja ne znam, i još ne znam, ako ja isphotoshopiram neku od današnjih fotografija koje sam uradila, opet ću pogledati. Jel ima sada udvarača, da li ste otvoreni sad za novu ljudu? Pa ima ih uvijek. Ima uvijek. Šta ste rekli? Pa jesam. Ali ne ljudi na porodicu i to, no znamo svi. Dobro, nije još vreme za to, ali ne bežim ja od toga, kad se desi, desit će se. Neću ja podeći. Da li ima partnera, kako vi gledate na to, da li ste videli? Ona jeste zaljubljena i to jako trenutno i onako srećna je, mada on nije odavde, nije znači ovde. To je neka ljubav na daljinu i eto. Ti ide to nekako. Kako ste da iz ove tačke, posle trgovanja karijere, komentariće se one napise da ste dvojnica Cece Ražnatović, samo što ću imati plavu kosu? Pa ja Cecu volim zaista i da, pa meni je to svakako kompliment, mada ja ne bih voljela da budem ničija ni dvojnica, niti da, ne daj Bože, kopiram nekog jer smatram da sam jako drugačija i da mogu samu sebe da predstavim na neki svoj način,
da nema potreba da poslušam ni nekoga, ali to jeste svakako kompliment. Ja moram da kažem da sam ja odrasla uz muziku Cece Ražnatovića, Dragane Mirković, Lepe Vreme, to su neke te pevačice koje su, dok sam ja odrastala u tim nekim mojim godinama, ne sad ona bukvalno sam imala možda 8 ili 10 godina, ali 15, 16, 17 godina, kad sam informirala taj muzički ukus, ja sam rasla uz te pesme, uz te pevačice i svakako može da se desi da podsjećam, ali to je nenamerno. Da, da. Što više skandala, to više nastupa i bolja je cena, nažalost, kod nas ovdje. Ali ja se nekako snalazim i bez toga i lepo mi ide, ja zadovoljna sam trenutnom situacijom. Ne, ne, ja nisam iz te priče i bukvalno kad je bio taj skandal sa tim Photoshopom, ja mislim isto da je to nekako više kao veštački namješteno, da u stvari nije se to nešto puno ni javljava ta moja publika. Od prilike znam i odakle je krenulo i kako, ali... Ne, nikada. Ne, ne, on me je opljačkao i on ne može nikad samo da bude u dobrim odnosima, dok mi ne da pare. Jesam razočarana zato što sam ja bila jako korektna, ja sam bukvalno na estradi 26, evo sad će 27. godina, ja nikad u životu nikom nisam ostala dužna. Sve sam ispoštovala, sve moje saradnike, niko za mene nema ništa loše da kaže i... A ne može, to je i zastarelo i... Da se vratimo mi na moj novi CD. Tako, evo malo starim pesmama. Mnogi mladi pevači pevaju vaše pesme, prave kavere od njih, neki su još igrali. Da li to može diglo cenu vašeg nastupa sada? Pa ne može to da digne meni cenu, ni u kojem smislu, jer to su moje pesme. Ja mislim da je to njima diglo cenu, jer svaki pevač koji želi da se pojavi i da on želi da otpeva neku pesmu koju pre svega voli, pretpostavljam od nekog pevača koga isto voli da sluša, i sad ako se dokazuje, on će pevati nešto što je možda i zahtevnije. Ja moram stvarno da priznam da su moje pesme jako zahtevne i treba ih otpevati, treba i doneti tu emociju i sve. Nije da se hvalim, ali fakat je da je tako. I mislim da je to više ipak njima donelo nego meni. Ja sam tu sam ja gde jesam i svako ima svoju publiku. Mene uopšte ne smeta. Dosta me njih pita kao kako ti ne smeta, kao bukvalno ti prisvajaju pesme. Ne smeta mi to. Ne može meni niko od njih ništa da oduzme što se tiče mog uspjeha i moje karijere i mog talenta i svega. Svako radi za sebe, ima... Za sve nas ima mjesta na ovom zvezdanom nebu, tako da... A je li ima dueta u novom albumu? Ima jedan duet. S kim? E pa ne mogu da vam kažem, to je tajna. Ali u pitanju je jedna prelepa balada, zove se Kusur i mislim da će se jako dopadne moj publici. Možemo jedan stigde. Muško-ženski duet ili je... Muško-ženski duet. Možda je lepo. Da nagađamo. Sa Darkom na let. Rekli ste malo pre da ovi stvari muškarci, da su to mlađi muškarci, stari muškarci, kako bi na to baranje reakle? Pa ima i starijih i mlađih, kao i uvek. Šta sam ja to rekla na ovo? Najgore što nisu uopšte originalni. Totalno su neoriginalni. Ne. Ja ne iritiram moju publiku, ja imam takav stav da zaista ne iritiram ljude oko sebe, ja na mojim nastupima čak ne dođe niti do tuče. Kako ste da vam je ćerka u vezi na daljinu, šta vi mislite o tome? Pa nemam ja to šta da mislim, mene niko ništa i ne pita, tako da želim im svu sreću ovog sveta. Hvala.